Nešo, dolazi ovako. Brani odstupnicu dok ne izađemo. Stani ga, Bogdane, brate. Razilazi se. Daj kutiju. A kutiju, brate mili. Čekaj, izgleda da je neka pljačka, traži kutiju. Sef, rekliš. Čekaj, što radiš? Vežba na sporedni izlaz. Koliko love dozme? Uzmi sve devize. Ajmo, djeco. Dobro je, nije do kosti, dobro je. Ma gde je dobro? Dobro je, nije do kosti, dobro je. Ma gde je dobro? Ajde ti prvi. Daj kutu, ma gdje kutija? Ma kutija za prvu pomoć, izgledala na noga čoveku. Smiri se, prekini evakuaciju, prekini gore. Smiri se, čovječe, šta si? Vraćaj se nazad, sve u redu. Lako je. Evo, na.